mali princ od 7 metara, eto. Dragi maestro, jedna uzbudljiva slika u politici novembra 24. 2015. godine. Ne daje mi mira, mnogo princeza i prinčeva zadovoljni i nasmejani okružili su svog kralja, to jest pijanistu, i njegovo delo. Biće lepo, znaš, i ja ću gledati zvezde. Sve zvezde će biti bunari sa zarađalim čekrkom. Sve će mi zvezde sipati da pijem. Moje čestitke pijanisto Brana.